Sad ću se sve fata. Vidi golmana, uvijelo se kamerna. Ovo razine. A, bravo. Još! Može, može, nije naravno ništa. E, vas, dojca sam i enta čara. Okolo, opa, sam sam. Pusti. Što nije Sanja upalio ove? Reci ti. Ajde, dvojica, svi za vašu. Može. Ajde, igramo. Ajde, dole. Sanja. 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 Eto je, eto je. Bravo, zavrani. Opa, igra. Zavrani, vladim te. Čusko! Zavrani! Koji gori je zemlji? Treba da kasnimo da zavu gole. Ja. Nije zlokšan razred, da završi i počeću. Yes. Yes, it's right. Who is that? Jumai! Yes,
zupa, zupa, zupa. Ima jedan ženje. Thank you.
Znaš, ono je mir granica, znaš, ne valim. Izazivali ste. Ino! Niko ti neće svoj domov i dozvod za svoj. Igra! Bre, ali da svoj. Gdje ću da baci tako daleko? Leća! 5 godina. Kako nije, evo oni... Još mi se sviđa, sviđa groba. Miru, pa! Oni su svi po zavljaju. Bravo! Slobodno, ja, oni su sviđači. Go!
pritisak. Evo, molim, kada ću skrenu, a sad je go došla. Kuca izma, odšaj. Pusti čovjek. Ako ima da mu daš, da ti je. Ako nema, oši. Ako ti sad je go došla, šuta. Znači, neki me odgoljeno postavio. Daj, ba, ovo treba mu dobro. Po zemlji, pa, nemaš mu visoke, po zemlji, ne može Ljudi moja, sad nemoj ljudi gdje su mu da sada i moja je ajde sam, koja ja se još javim. Ne mogu ih pobići. Ne, javim se, samo raščiniš noge. Ja ajde, ne mogu sam. Ne, hoćeš biti se. Mirzete, ajde! Samo sam vidio onaj da mi je, nekaj sam lajkuo da mi je spasio, bio na poslu, znaš, da se je bio na počitač. Nisam mogu znaš. To sam pročito onaj uvod. Vrijeme! Bravo, Beki! Ješ i okolo! A kojica ste tu, neće potrebi? Preuzmi ti stari, žači! Zezaka, on je golman. Spašić, ti će vidjeti, nešto ne nećeš pelati. Spašić, ti će vidjeti, nešto ne nećeš pelati. Nino, Marane, Zini. Kako je želja za to? E, Još jedan. Minu, naha. Ajde, ovaj, ovaj, ovaj.
piši, piši na za karton, baš. Pazi. Leđa. Leđa. Ajmo sad, ajmo sad. Druga. Ko? Uvidi se! Hajde, daj! Hajde, daj! Ne, čekaj,
Neka, polako, polako, Bravo.
Sa ne možemo i dobiti. Ne mogu da vjerujem. Širi! Širi! Raspoludno. Popri! Nisi kurac! Jeboj!
Vidiš tamo špili žuti kad... Vozlas, ti si! Pregledi!